Maja Medija na 18. sajmu etno hrane i pića. Danas smo na štandu našeg dragog prijatelja Ivana Stanisaljevića, koji ima firmu Piki Pikers iz Požarevca, i on bi nam mogu nešto da više kaže. Dobar dan. Velika mi je čast i zadovoljstvo da budemo deo ovakve manifestacije, tradicionalnog sajma pića i hrane. Mi smo mlada porodična firma koja se bavi dug niz godina voćarstvom. Imamo naše sopstvene plantaže borovnica i onda odatle se rodila ideja da krenemo u preradu, da dođemo do nekog kvalitetnog proizvoda i plasiramo našim potrošačima. Trenutno u našem asortimanu imamo 3 vrste procesa proizvodnje. Radimo osmotski sušeno voće, radimo i liofilizovano voće i također odnedavno smo krenuli sa čokoladiranjem istih tih proizvoda. Imamo usku povezanost i trudimo se da sarađujemo sa domaćim proizvođačima, pogotovo sa poljoprivrednim gazdinstvima, i samim tim naša ideja i naš cilj je da pružimo najkvalitetnije suvo voće našim krajnjim kupcima. Vidim da ste i oko ambalaže. Da, trudili smo se da suvo voće ne bude ovako po defaultu, da imamo malo drugačiju, savremeniju ambalažu koja će isto tako privući naše potencijalne potrošače. Kupac može da vidi ovaj proizvod. Da, apsolutno imamo i taj prozor gde je proizvod isto dostupan da se vidi golim okom. Ovde možemo da se okrenemo, možemo videti te proizvode. Da, trenutno radimo sušenu kajsiju, višnju, borovnicu, jagodu, jabuku i imamo ovaj premium mix gde smo mešali suvo voće sa jezgrastim. Sadrži badem, orah, kikiriki, borovnicu, višnju i suvo grožđe. To je među mladim ljudima najpopularnije. Jeste, izuzetno je popularno, tako da odnedavno smo i ubacili čokoladirani asortiman. Imamo vrlo lep odaziv na čokoladiranu višnju, taj spoj kiselkastog ukusa i tamne čokolade. Koristimo isključivo crnu čokoladu. Svi naši proizvodi su posni i veganski, tako da trudimo se da još održimo i poboljšamo kvalitet naših proizvoda. Što se tiče plasmana, gde možemo da nađemo? Trenutno snadbevamo par zdravih hrana. Imamo markete po Lazarevcu, Mladenovcu i Požarevcu. Tako da trenutno možete naći proizvode. U Beogradu smo u prodavnici Jutro skoro ubacili naše proizvode. U naselju Stepa Stepanović, Mladenovcu Market Family Đurović, Petrovac, jedan od većih marketa Green Market. U Požarevcu imamo u trgovinama Lilić, Union MZ-u, tako da možete nas isto naći putem interneta, web sajta, Instagrama, i tu smo da vam odgovorimo na sva vaša pitanja i vaše potrebe. Što je sad veoma popularno, kako može da se naruči? Možete isto naručiti putem Instagrama i web sajta, naravno, da. Kažeš ovo. Da, na Instagramu nas možete naći pod imenom firme Piki Pikers i tu smo da vam odgovorimo na sva vaša pitanja i potrebe. Nadam se da ćete imati što veći plasman u Beogradu, najveći grad, Novi Sad. Cilj nam je definitivno da se proširimo na Beograd, Niš, Novi Sad. Želeli bismo da što više ljudi proba domaće sušeno voće i da se fokusiramo na domaću proizvodnju, da ne konzumiramo baš toliko uvoznog suvog voća. To je vreme posta. Da, vreme je posta. Dobrodošli ste da kupite, da probate i da se uverite u kvalitet naših proizvoda. Izuzetna mi je čast da ste obratili baš pažnju na našu proizvodnju i na naše proizvode. Zahvaljujem Ivane, zahvaljujem tvoj. Hvala puno. Hvala i vama. Hvala. Da pogledamo još jednom. Da, može. Proizvode, znači imamo ovdje čokoladiranu. Imamo čokoladiranu jagodu, kajsiju, višnju i imamo osmotski sušenu kajsiju, osmotski sušenu višnju, osmotski sušenu borovnicu koja je sa naših plantaža, domaća borovnica, osmotski sušena jagoda, ovaj zanimljiv zdrav miks i imamo osmotski sušenu jabuku. Zahvaljujem. Hvala puno.